Pa, jesi li spremna? Malo se plašim. Sve će biti u redu. Dobro. Ogledalo otvori nam put ka svetu tajni. Ogledalo otvori nam put ka svetu tajni. Djevojke, šta radite ovde? Amelka, sve si upropastila. Kitty i ja smo htjele da prođemo kroz ogledalo. Kroz ogledalo? Treba će vam veće ogledalo, nećete ovde stati. O, Amelka, prestani da se šališ. A šta je tako interesantno u ogledalu? Kao i ovde, samo obrnuta. Devojke, hajde da dekorišemo kuću za Halloween. Ne, Marta i ja ćemo da pokušavamo još. Devojke, nećete uspeti u tome. Amelka, ili nam se pridruži ili nemoj da smetaš. Kada budete završile ništa, onda dođite. Hajdemo opet, spremna? Da. Amelka, gde su devojke? Gledaju kroz ogledalo. A kako su tu dospele? Jesu li žive? I ti veruješ u to glupost? Pa verujem u razna čudovišta. A pogotovo sad kada je noć veštica. Svi zli duhovi sada izlaze. To je dosta. Nego reci mi, da li si izabrao neku dekoraciju? Ne, još. Ali tražiš već 2 sata. Moraš izabrati one koje neće uvrediti duhove. A možda želiš da odeš sa devojkama da gledaš u ogledalo? O, Amelka, ne znam zašto uopšte slaviš bilo šta. Ti ničemu ne veruješ. Ja volim horor priče i razne strašne kostime. Okej, ja idem da proverim devojke. Idi, idi. Šta to imamo ovde? Pa, jesmo li već u ogledalu? Ne znam. O, Leo, koliko je 3 plus 8? 10. Očigledno nismo u ogledalu. Leo je još uvek glup. Pitam se, zašto to ne radi na nama? Mogu da vam pomognem. Jel znaš neku čaroliju? Da, rečeno mi je da će to sigurno raditi. Hajde da pokušamo. Znači, moramo prekriti ogledalo nečim. Ima li nečeg? Može li jastuk? Da, poslužit će. E, tako, sada svi stavite svoje ruke na ogledalo. Duša iz ogledala, pojavi se i pokaži nam svoju moć. Pa, je li uspelo? Pa, ne verujem. Dobro, Amelka je bila u pravu. Nećemo uspeti. Samo gubimo vreme. Da, hajde dekorišemo kuću. Hajde. Čekaj, da pokušamo opet. Amelka, došli smo da pomognemo. Konačno! Šta treba da radimo? Devojke, pomozite mi da razdvojim dekoraciju. Ima li neki posao za mene? Mislim da postoji još neka kutija sa dekoracijom. Pa potražit ću. Wow, šta je ovo? Devojke, pogledajte, svuda je krv. To nije pravo. Pa, gde su te glupe dekoracije? Znači, nova godina, to je sve neko smeće. Leo! Ko je to? Nema nikog ovde. Mora da sam umislio. Okej, da nastavim. Leo, ovde sam. Pa, devojke, jeste to vi? Leo, jesi li odlučio da se malo odmoriš? Marta, što si me tako uplašila? Pronašli smo drugu kutiju nakita, hajde! Pa
pronašli smo drugu kutiju nakita. I također pogledaj kakve smo lampe napravile. Pul, vidim da ste ukrasili tablet. Leo, šta nije u redu s tobom? Ti voliš Halloween? O, ništa. Da, Leo, ne deluješ srećno. Bolje gledaj od nas. Pa, kad sam bio u spavaćoj sobi, učinilo mi se da sam čuo nečiji glas. Možda je to bilo čudovište! To nije smešno. Stvarno sam čuo neki jezivi glas. I sam si rekao da sve zle duše dolazi iz pakla. Oh, Amelka. Hoćemo li dekorisati celu kuću? Naravno, želim da dekorišemo celu kuću, ali i dvorište. Ne osjećam se najbolje. Dobro, Leo, idi odmori se malo. I okupaj se. Peri te loše misli. Okej. Leo je takva kukavica, samo je previše razvio maštu. Tačno, imale smo ritual na ogledalu, pa je bio oduševljen. Stvarno je prava kukavica. Taj glas, kad ga se setim, sav se naježim. Ne osjećam se uopšte bolje. Devojke, gde ste? Buuu! To uopšte nije smešno. Htela sam da im kažem da je ovo loša ideja. U kupatilu, učinilo mi se kao da je neko pored mene. Leo, tako te je lako uplašiti. Ne verujete mi. Izvini, Leo, ali nekako ne. I vi sebe nazivate prijateljima. Znam kako da te opustim. Imam tvoje omiljene čajne kolačiće. Cool, donesi. Okej. Tako, glavna stvar je da ostali ne saznaju za moje tajno mesto. Dobro, to mora biti ovde negde. Kitty. Leo? Kitty, dođi kod mene. Znam da si ti. E, nećeš dobiti kolačiće. Ti mali parazitu. Zar pokušavaš da me uplašiš? Aj, pusti me, boli. Jao. Kitty, pusti ga. Aj, jesi kompletno poludela. Umalo da mi iščupaš uvo. Jesi li pokušao da me uplašiš? Zapamti, takvi trikovi na mene ne deluju. O čemu ti pričaš? Čula sam te kako šapućeš. Kitty! Kitty! Ti, Leo je sve vreme bio ovde. I ja potvrđujem. Onda si nabavio zvučnik, jel da? Nisam ništa uradio. Leo, nemaš ti hrabrosti mene da uplašiš. Bolje to na nekom drugom pokušavaj. Jesi ti čula glas? I ja sam ga čuo. Sad se još više plašim. Kitty, to je dosta. Pogledaj ga samo. Sve vrijeme se trese. Devojke, umalo da zaboravim. Pronašla sam jako cool recept, baš pravi za Halloween. Pokaži nam. Pogledajte. Pogledajte, to je kao metla. A ovo je kao veštiči prst. Cool, hajde da napravimo. Da, recept nije težak. Leo, hoćeš li da spremaš sa nama? Više ne želim da slavim noć veštica. Leo samo ne želi da kuva. Misli šta hoćeš, ja se ne mešam u ovo. Pogledajte, treba nam brašna, šećera i jaja. Hajdemo do kuhinje. Imamo brašno, jaja i puter takođe. I baš malo šećera. To nije dosta, pa moramo do prodavnice. Pustite Leo, nek ide. Ne napuštam kuću dok se ne završi noć veštica. Dobro, ja ću ići. Hvala ti, Marta. Marta! Devojke? Marta? Marta, jesi li dobro? Zašto si vrištala? Samo sam se okliznula, za malo sam pala. Podovi su malo klizavi, tek su obrisani, budite pažljive. Kolačići se neće spremiti sami. Hajdemo.
Leo, mogu li da razgovaram sa tobom? Aha. Ne, nema šanse da idem tamo. Dobro, hajdemo u kancelariju. Jesi li okej? Leo, reci mi, šta si tačno video? Rekao si da si čuo neke glasove. Šta, želite da me ismevate, al' tako? Pa ne. Znam te, sada ćete me ismevati. Neću, ja sam to videla. Šta si ti videla? To čudovište, prvo je rekao Marta, onda sam ga videla u ogledalu. Ti ne lažeš? Možeš li mi reći šta si video? Ja ništa nisam video, samo sam čuo da me neko zove. I ja sam to videla, ali samo na sekundu. I kako je izgledalo? Pa nije imao lice. Ja predlažem da spalimo celu kuću. Jesi li poludeo? Neće nam to pomoći ako je u pitanju duh? Moramo reći devojkama. Čekaj, nećemo im ništa reći. Zašto? Neće nam poverovati i smejaće nam se. Želim da se meni neko smeje. I šta ti predlažeš? Pa, pronaći ćemo ga sami. Misliš da mi to možemo? Vredi pokušati. U redu, imaš li plan? Da. Pa sada samo ostaje da Marta donese šećer. O, Marta, jesi li kupila šećer? Razmišljala sam. Od šećera ćete se ugojiti. Može li bez njega? Pa neće biti isto bez šećera. Devojke, otići ću kasnije. Šta nije u redu sa njom? Ne znam, ali ne sviđa mi se. Jesi sigurna da moramo da idemo tamo? Da, potrebno nam je ogledalo. Možda može neko drugo. Što pre počnemo, to ćemo se pre rešiti čudovišta. Hajde, Leo. Vidiš, u redu je. I sad šta? Drži ogledalo, a ja ću pročitati čini. Ne, neću dirati ogledalo. Onda ću ga ja držati, a ti čitaj. Okej. Prvo zapali sveću i onda pročitaj ovo. Marta? Jao. Ma. Jel tebi i Marti još uvijek trebaju sveće? Ili ste možda na nekom dejtu? Leo, nemoj da ćutiš, objasni. Marta, ona je ukratko uzela je ogledalo i uvukla je unutra. Ko je koga uvukao, ne razumem. Čudovište je uzelo Martu. Devojke, što se vi smejete, to nije šala. O, Leo, ide po Martu. Sigurno te očekuje. Više nikad neću otići na drugi sprat u životu. Dobro, ja ću da pogledam gde je Marta. Samo ne diraj to gledalo. Marta, jesi li tu? Leo nam je već pričao neke priče. Marta! Da, Leo, nisam to očekivala od tebe. Čoveče, šta smo uradili? Marta nema nigde. Kako to? Videla sam je kada je otišla sa Leom na drugi sprat. Pa ne znam, možda je otišla kroz prozor. Hoćete li me vi, devojke, slušati ili ne? Marta je u opasnosti. Ja sam te slušala i ništa nisam razumela. Ti veruješ u mistiku. Zašto me ti ne slušaš? Dobro, Leo, da kažemo da ti verujemo. Ali gde su dokazi? Marta je nestala, zar to nije dokaz? Dobro, Leo, hajde, pokaži nam gde se to desilo. Rekoh ti, ja ne idem nikud. Morat ćeš. Jesi li poludela? Hajde! Pusti me, zar ti želiš da me ubiješ? Ako želiš da ti pomognemo? Ne!
Ja ostajem ovde. Znači, hoćeš da kažeš da je Marta čula glasove? Rekla mi je da je videla čudovište u ogledalu. I onda si hteo da baciš čini i Marta je nestala. Da, tako se desilo. O, to ogledalo. Amelka, nemoj. A, uvučena sam u ogledalo. Pomozite mi. Vidim, ne verujete mi. Kako možemo da ti verujemo kada imaš nula dokaza? Samo priča neke priče i onda se buni što mu ne verujemo. Tačno, ali gde je Marta? Pre ili kasnije će doći. Devojke mi ne veruju, morat ću da spasim Martu sam. A možda će i Marta nekako sebe spasiti. Možda do ovde pročitam čaroliju i onda će upaliti. O, Kitty, hajdemo da se postaramo za dekoraciju. Amelka, hajde da spremamo kolačiće kasnije. Nemamo šećera. O, možeš li ti da nabaviš šećer? Zar opet Kitty mora sve da radi? A Marta i Leo će se odmarati. Pa, Leo, jesi li bio u posetu Marti? Kada te čudovište uhvati, onda ćeš se smejati. Kitty ovo, Kitty ono. Ne sviđa mi se više proslavljanje Halloweena. O, pa već mi se priviđa. Kitty, spasi me! Leo, videla sam ga! Koga si videla? Čudovište, ogledalo! Leo, mi stvarno verujete? Kitty, zar si ti poludela? Videla sam Martu, ona je bila u ogledalu. Kako to misliš, kako si je videla? Marta je bila u ogledalu. To ne mogu da poverujem. Zar stvarno želite da vidite čudovište? Onda odite kod ogledala i čekajte. Bilo je toliko strašno, ne želim više to da gledam. Neće tako ići, svi su videli to sa mene. Amelka, želiš li ti da vidiš čudovište? Da, i u isto vreme ću pitati da vrati Martu. Videla si ga, zar ne? Ona nam samo ne veruje. Ni ja nisam verovala, dok nisam sama videla. Jej, čudovište, pokaži se. Želim da te vidim. Marta, makar se ti pokaži. Marta, čudovište! Sve je jasno. Kitty je odlučila da se udruži sa Leom. Uplašena. Ništa nisam videla, ni Martu, ni čudovište. Sad da vidim kako je kada ti ljudi ne veruju. Ja sam čuo šum. Ko je ovo napisao? Leo, ovo je tvoj rukopis. Leo je bio sa mnom. Onda ste zajedno pisali. Sada uzmite krpu i obrišite to. Ja ne diram ogledalo. Ni ja. Dobro, sama ću da obrišem. Gotovo. I nemojte više pisati po ogledalu. Više to neću raditi. Ko si ti? Gde je Marta? Amelka, moraš mi pomoći. Pa moramo da se rešimo svih ogledala. Nema izuzetaka. Postoji refleksija i na TV-u. Onda i to ide u smeće. Ne, nema šanse. Hoćeš da nas usisa ogledalo? Amelka, jesi ti pričala sa čudovištem? Sa čudovištem i sa Martom. Strašno, zar nisi bila uplašena? Naravno da jesam. A zašto nisi bežala? Morala sam da razgovaram sa Martom. Amelka, ti imaš čelične živce. Ovom čudovištu nije mesto ovde. Trebalo bi da se vrati tamo odakle je došao. Zapravo, to je vaša krivica. Naša krivica? Pa ko je pokrenuo priču s ogledalom? Šta, više to ne želite? Ja sam se već predomislio. Ja sam mislila da je to zabava. Pa, šta ćemo raditi? Moramo da razmislimo. Imam odličnu ideju. Samo sekunda. Šta je ovo? Selimo se. Naravno da možemo da se iselimo, ali šta ćemo sa Martom? Ha? Šta? Koja Marta? Ne poznajem ni jednu Martu. Kitty, zar se šališ? Marta je nova na kanalu. Publika se još nije navikla na nju. Niko ni neće primetiti da je nema. Predlažeš da je ostavimo? Predlažem da ne budemo plen nekom čudovištu.
Kitty, jako si okrutna. Samo želim da odem. Ne, nećemo ostaviti Martu. Jasno, jasno. Dok ne smislim novi plan, zajedno ćemo biti ovde. Leo, rekao si da ti je Marta dala nekakve čini. Tačno. O, ne mogu da nađem. Jesi li ih izgubio? Pa izgleda mi tako. Kako možeš biti tako neodgovoran? Smislit ćemo nešto drugo. Nemamo vremena. Da li se sjećaš poruke? Možemo da idemo i kroz ogledalo. Što, moramo da razmišljamo pozitivno. Ovo ne radi. Pokušat ću da nađem nešto na internetu. Ja idem da jedem. Kako možeš jesti u takvoj situaciji? Ja jedem kad sam pod stresom. Našla sam! Šta je tamo? Ljudi koji učestvuju u ritualu mogu samo dodirom stvari koje reflektuju odraz biti uvučeni u to ogledalo. Budite pažljivi, magija čudovišta je sve jača iz sata u sat. Sada se bojim da bilo šta pipnem. O čemu to pričate? Kitty, Kitty! O ne, kašika! Tu ima odraza! Amelka, šta to radiš? Leo, nisam učestvovala u tvom ritualu. Imaš sreće. Pitam se, gde je Kitty? Kakvo je ovo mesto? Kitty, sada si i ti tu! Jesi li ti ovde izogledala? Da, dobrodošla. Sve je tako čudno ovde. To je tačno. Pokušala sam da ne diram ništa. Moramo da izađemo odavde. To bi bilo lepo, ali ne znam kako. Samo se nadimo da će Leo i Amelka smisliti neki plan. Inače, gde je čudovište? I on nije čudovište, nego prelepi princ. Princ? On je strašilo za ptice. Ovde je obrnuto, ne zaboravi. Jeste li pronašle nešto? Nija, šta ćemo raditi? Ne još. Čekaj sekundu. Čekaj minut. Evo nečega. Jadne devojke, pitam se kako li su. Pa nije tako loše ovde. Ovaj princ je baš dobar. I meni se sviđa. Čoveče, skroz sam zaboravila na Leo i Amelku. Verovatno pokušavaju da nas spase. Ako želiš, možeš da ih vidiš kroz ogledalo. Da, moramo da im kažemo da se ne brinu. Kitty! Marta! Kitty, živa si! Marta! Marta! Amelka, ne brini se. Sve je u redu. Inače, Leo i ja smo pronašli način kako da se izbavimo. Da, moraš pročitati čaroliju unazad. I onda ćete se vratiti u naš svet. Dobro, Marta i ja ćemo pokušati. Evo, mi te čekamo ovde. Odlične vesti. Amelka i Leo su pronašli način kako da nas izbave. Nisam baš slušala. Pročitat će čini od pozadi. Ura! Zar ne želiš da se vratiš? Ne baš, ni ja. A da ostanemo ovde? A šta ćemo reći Amelki i Leu? Da kažemo da smo umorni i da nije ništa upalilo. Dobro. Pitam se, jesu li uspele? Ne izgleda tako. Ljudi, vaša metoda ne radi. Kako to misliš? To je pisalo u knjizi. Di radi 100%. Pa ne znam, nama nije uspelo. Kini, prošla sam i drugu metodu. Možeš da nacrtaš vrata na ogledalu? U pravu si. Ti i Marta ćete se sigurno izvući. O, mislim da to neće upaliti. Pa, vredi pokušati. Možda hoće. O, i nemamo markera ovde. Potraži marker na stolu. On je uvek tu. Kitty, jel ti to kriješ nešto? Zapravo, Marta i ja ne želimo baš da se ratimo. Šta? Princ se tako brine o nama ovde. Imamo toliko hrane. To nije princ, to je čudovište. Svakako, Marta i ja smo već sve odlučile. Kitty, šta ćemo sa kanalom? I ovde postoji kanal. Zove se Aklema Aklemarak. Šta? Ovo je Amelka Karamelka. Ali potrebni ste našim pratiocima ovde. Moram da porazgovaram sa Martom. Odlučite da li Kitty i Marta treba da se vrate u naš svet. Molim vas, lajkujte ovaj video i dokažite da jeste. I subscribeujte se na kanal i kliknite zvonce.
Devojke su vidjele i sigurno će se vratiti. Ćao, ćao svima!